Ovo je prva poplava. Puku lijed. Pravi snimak u pravom trenutku. Sad ovo dole kad negdje izađe. Ado, odi ovamo, Ado! Dođi ovamo, odi ovamo, dođi, dođi, dođi! Brzo, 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 dođi, dođi, dođi! Vamo, vamo, dođi! Dođi ovamo, brzo, brzo! Dođi ovamo, daj ruku! Hodi za mnom polako. Dođi, dođi, dođi. Dođi ovam. Idemo. Ja. Ajmo dole da vidimo kako će ovo završiti. Dole na... Znači, led se prolomio i... Postala je opet tekuća, više nije zaleđena. Ideš li medu moj? Hajde polako za mnom. Ja. Ajmo dole da vidimo sad kako će to biti dole na.